pa svima ljudima se na kanalu Kurabiru na 3.2 i sada ćemo... Mateja, želiš ti razbijem jajce? Ne. Prije puk, jebem to. Lupa! Daj rame. Daj rame, jebem! Lupa i ga gula, vode ga. Pa nemoj, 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 nemoj. Onda po to rame. Rame, evo ti. Onda po stomaku. Pa ti je! Pa ne gađam te, ne gađam te trepnikom. Oču ti malo po... Svi ostali lupamo o glavu, vama trojići o glavu. Aki, želiš li heda? Ne. Aj, dobro, neće. Razbi mu skroz! Pa nemo! Kako ćeš imaš volume sutra? Ne daj ovo, ode mi pa šarcu! E pa do mojega! Jesi imao jajce kad si bio mali? Nisi. E, dobro. Jodan, kak' igen volumen sutra da imaš! Kako smo prilepili ovima jajca na glavu! To ćeš da imaš volumen! Alo, stani ovaj me gađu! Jajca! Ne. Evo ih! Četiri jajce to? A, nemojte! Četiri jajce tam meni pukla na glavu! Jebi me, daj mi vas u jajcu koji popas! Ćao!